I kaste da bigovci, evo vraćamo se u snimanje. Ja nisam uspeo. Evo ti sad pa povraćaj. Da, u prošloj epizodi smo nabavili mačeticu, kao što vidite, malo smo se igrali s mačeticom. Zato što je ovo super, ovo je baš cool kad može ovako da se baca mačetica. Haha! Stvarno je cool. Niste videli ništa? Ne! I jebite se, znate. Doći će meni mačetica ponovo. That was impetuous of me. I wonder what keeps someone who's a limb. Well, I mean, yeah. Find it. Fuck, sad je neću naći. Izgubio sam mačetu. Izgubio sam mačetu zbog vas, sunce vam vaše. Ne znam i gdje sad. Otišla mi je negdje tamo valjda na gore. Fuck, izgubio sam mačetu. Nisam je izgubio, what the fuck? Nego mi se samo promijenilo automatski. Ha, nisam izgubio mačetu, nisam izgubio mačetu. Sad ima ovdje nešto. Nema. Bez bloka. Pa dobro, imam bez bloku. Hoću mačetu. Tako je. Ti ćeš meni drop the weapon. Mrš dole. Pa ćeš ti možda? Oh man, that's fucking awesome. Eto ti. Da, dođi ovam. Tako, dođi ko taj. Neći taj da zataji, bit će posle tebe, bit će posle tebe, fuj paj. Tako je. Ha! Ovo oružje je izvanredno. Izvukli ste se. It's like bowling, only cooler. There it is. Vidjet ćete meni tu. Ja, kad moram da ih tučem ponovo. Vrš, džukele! Treba sam gore da idem. Da, eno ga napol tamo. Ah, time to partay with Mr. Napalm. Jeeeeee! Ali mi ćemo ipak da imamo keca. Da, da. Okej, što se tiče napala neću ništa da diram, neću da koristim, fuck. Koliko poznajem, fuck. Treba bi ovdje dole da idem. Tako. Skočim ovdje onda. Fuck. Gdje mi je... pipe. Da zakuvavam pipe i da mi bude dosta puke. Jer ne mogu da rola više, me bole ruke! Da kažem, pola kile džedova, me bole čuke. Zato ložim pipe jer me bole ruke! Okej, ja otprilike znam kude treba da se ide. Tako da ćemo da idemo tuda.
Okej, okay, idemo, jedna zagonetkica. Mislim, nije zagonetkica, ali mora se reši. Da bi se izašlo iz ove vukojebine, izvinite na rečniku. Ups. Mislim da se zaznao. Jesam, pogrešno mesto. Op, dobre. Dobro. Ups, sad ovde. Pa onda odavde skačem ovde. Dobre. I onda to je to, ovaj taj put. Idemo. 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 Nećeš da padneš, znam te ja, nećeš da padneš. Beži. Dobre. Vruće, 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 vruće. Now the flowers will grow. Ok, nećemo da piškimo više. Treba će mi mokraća. Op. I'm a bunny! Ja, hvala te po piški. Ajde, trčimo, idemo, bežimo. Skači! Mislim, tu treba se skači, to je kraj. Sve će to da mi izbaci negde napolje, evo ga, u ovu močvaricu. Tako je. Prešli smo misiju. Ali tu je meni mačeta, da se još malo igramo s mačetom. Vrati se, vrati se, vrati se, vrati se ovuda. Tako je, bre, lutko. Za tebe nisam ubio, matari. Ti si mrtav, ti s afro frizuricom. Tebe sam ubio, jem. Ima još neko ko je ovde i hoće da rikne. Ti, skroz tamo, ajde vidimo da možemo da dobacimo. Mislim da ne možemo. Ah, pobegla si. Droca. Ha! Zakačio sam je! Super! Daj rad. Idemo. Nima li mode nešto na planinici? Ovoj, ovde. Shit, nema. Juuu, pa ko će to nama sad da rikne? Da, da, baš ti. Još nekoga sam pokosio! A nije, to isto ovde. Ja... Ali mi vas je žao. Izvinjavam se. Can and still make Julian fries. Ajde, šta ima ovde? Nismo ovde bili. Okej, okay, pištoljče. I feel better already. Medic pack, okej, okay, nema ništa bitno. Možete li ima ovde nešto? Hoću malo da istražujem ovu igricu, nikad nisam imao priliku da istražujem. Bukvalno sam, kad sam bio klinac, kad sam igrao, samo sam je prešao onako odjednom. To bi tu onda bilo sve šta ima. Nije sve. Čekaj da vidim. Da li može se popne na ovaj kabel? To moram sad da proverim. Može ovu da... Ne može. Samo da vidim da li može na taj kabel da se popne. Nekako. O, da, sreće, baš se dešava to. A, fuck, ne može ovde da imamo, može odavde. S ove strane nekako da se popnemo. Koliko ja vidim, a vidim, ne može nikako. Da, da, ne može nikako. Ne, sačnica, tamo to mi ne treba.
možda, čekaj da je da može, ovako može. Zaglavio sam se, fuck. Ne može. Mislim da da može da se skoči, na primjer, na ovo, ali to je neizvodljivo. Op, ne, ne može. A probamo još jedno, pa ćemo da odustanemo ako baš ne može. Man, I gotta stop smoking this crap. Pa prestali da ne može, fuck. Čekaj, nisam ni skočio. Nisam ponovno skočio, boli mu. Ne može onda. Koliko ja vidim, ne može. Onda ovako. Ne mogu da dospati tu. Ne, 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 i ne. I knew that stuff wasn't good for me. Ne može ovo vrata ništa, da ima ovo. Ne može ni ovo. Okej, onda izgleda da nema ništa. Izgleda da ne može. Mislio sam da može se popnem pa kao da se ode do ovde, do krova ovde, ali izgleda da ne može. Okej, ajde, vraćamo se. Srce će mi eksplodirati, malo da se napušim, tako je. Pitanje je da li idem u dobrom smeru. To ne znam. Moram da proverim, moram da proverim, moram da proverim. Dobra, ide, može kaže da idem u dobrom smeru. Da vidimo, da proveravamo šta ovdje se. Ne, nemojte mi ubiti kjera, moram da ga šutnem. Tako je, šutno sam ga. Jej, šutno sam ga. Sad će ovi mene svi da rokaju. Nećete, drndoši, nećete. Ima još neko negde. Da će dobije. Joj, banka je ovdje, možemo da opljačkamo banku, a šta mislite? Naravno, opljačkat ćemo je. Samo da uzmem ovdje šta pripada meni, kao većinskom vlasniku. Ovo su klozeti javni. Da, nema ovdje ništa. Ovdje, hamer, zaboden, ovako. Dobro. Neću ništa da komentarišem. Tamo ne može da se ide. Ovdje su ludaci, ali tako? Da, ovdje su ludaci. Da. Ovdje je ludnica, ajde da svratimo do ludnice, a? Gdje je ovo starački dom? Paradise... Ne znam šta je, sad ćemo da proverimo. Nema ovdje ništa. Bejsbolka, e! Vidio, mito i korupcija. Cat food. Treba mi 10 komada da bi dobio achievement. Da, 10 komada mi treba. 10 komada nemam. Šta je ovo? Jo, vidi trip, cijela mapa Paradise City-a. Da imam, da sam u boljoj grafici, ovo bi se vidjelo baš super. Evo ga mall, evo ga stik, ovdje ću poslije da idem, evo je policijska stanica i evo je factory. Ha, koji trip, e. Okej, bežimo mi odavde. Znači ono, puna kuća Batmanova i... Šalim se, naravno. Nije puna kuća Batmanova. Puna kuća je Teletubbiesa. Ćao, maco. Treba mi vaše hrane. Ovo je ludnica, tebra, ovo je ludnica. Če da uđemo sad. Kako ruke sečemo svaku čast. Evo je, ludnica. Ludnica. Ženo, ti hoćeš da rikneš, vidim. Izgleda da mene juri ova likuša. I don't care. I love it. Dog food. Vidjet ćemo ako se bude pojavila negde, naravno da ću da je ubijem.
To super, u ludnici da stavljate benzin. Bliži od mene. Ćao. Ne bih baš da puštam ludaka na slobodi, jeste ludi. Prati krv i pronaći ćeš likušu, evo je. Ćao lutko, neću da ubijem, bolim ovo za tebe. Ćao čikadoco. Imaš ovdje medic pack, pa ako hoćeš slobodno izvoli, posluži se. What the fuck, vidi ovo! Ovaj lik je manijak, brate, vidi, sva nova oružja su ovdje, vidi, evo je mačetica, srpić, to je kosa, o bože. Ova igra u zemkicu ovdje, bro, super, ovo su ludaci su ovdje za primjer. Šanžer, dobro, nema ludaka samo ovdje. Okej, ovdje su ludaci za primjer, to se vidi. Beži debeli, mislim nisi debeli, ali ajde. Ovdje smo bili, aj ovdje nismo bili, ajde ulazimo sad u malo. Okej, ako ću ih zapalim, zapalit ću ih. Jednom prilikom. I vidimo šta ima gore. M-čica. Pa dobro, ja M-ku imam, ali uopšte ne potrebljavam. Kad sam mozak, šta ćete. Sačma! I to mi ne treba, i tu je sapun, a? Dobro, okej, ništa onda. I ovdje je sapun. Dobro, samo proveravam. Ovo mjesto je pun. Okej, nema ništa. Igraj ti dalje. Maco, šta ćeš ti unutra? Nisi ti za ludaka. Vremeno će doći kod mene. Tako. Okej, ovdje presađuje. Ovdje presađuju mozak, dobro. Okej, izgleda smo sve vidjeli ovdje šta ima u ludari. Mačetica je tu spremna da secka nove žrtve. Da, da secka nove žrtve, dobro sam to rekao. Odeš u ludaru pa uzimaš sva oružja koje imaju, vrati, ti si na konju. Bukvalno, ajde samo da idemo dopljačkamo bankicu i to je to. I knew that stuff wasn't good for me. Može se preskoči ovdje na primjer. U, može, super. Man, I gotta stop smoking this crap. Što imam utisak upravo da sam otkrio nešto novo. O ne, zaglavio sam se. Fuck, zaglavio sam se. Dobre, nisam. Ajmo da opljačkamo bankicu. Ćao ljudi. Okej. A limb. Beži. Edged weapon. Someone could lose a limb. Koliko para? Sve pozimali, jesmo. Okej. Bežimo, ajde otvoraj se! Gdje će se otvori? Otvoraj se, prokletinjo, treba mi izlaz! Fuck you, bitch! Okej, moramo da bežimo na neki drugi način. Beži. Koliko imamo? 1300 imamo, ljudi, jeste vi normalni, znači koliko to para?
Imamo još nešto ovdje, ne znam šta je. Beži. Neki alternativni izlaz. Vidi likušu! Mrš! Ušita, ne mogu da se popnu. Ah, fuck you, bitch. Ne može. Ti si svat, ja mislim. Sunce ti, ti bi trebao da mi ovdje spreči da pobegnem. A ne radnice da me sprečavaju. Žeradnice me sprečavaju da pobegnem. Sramota! Sramota, bruka! Za policiju. Vidi, opljačkao sam, pobjegao sam s paricama i pičimo, ono, živjela sloboda. Okej, onda ćemo da prekinemo sad sa snimanjem. Prešli smo, koju smo onda misiju prešli? Nismo nijednu prešli misiju, trebali smo da pređemo misiju, ali nismo. To jest, Factory smo prešli, bre, šta nismo, prešli smo Factory. Okej. To je bilo to od mene, ljudi. Vi razborite, komentarišite, rateujete i subscribeujete. Čekaj, ono, šta je ovo ovde? A, tu je još jedan izlaz, neću. Razvratite da ratujete, subscribeujete, ratujete šta hoćete. Ja vas pozdravljam pa se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Ćao!